drugu pobedu u novom prvenstvu. Odbojkaši Vojvodine NS Seme u susretu sa ekipom Niša u Novom Sadu ostvarili su bez izgubljenog seta. Novosadjani su najuverljiviji bili u trećem, koji su dobili 25-18. U prvom je bilo 25-22, a u drugom 25-23. Ja sam pre ove utakmice i na našem presu pre rekao da će biti izuzetno teško, što je bilo. Rezultat možda to ne pokazuje, ali stvarno je bilo izuzetno teško i napeto, naročito prva dva seta. Jako sam nezadovoljan završnicom trećeg seta, gde smo mi od 19-16 prokockali vođstvo do 19-21 i onda više poklonima ekipe Niša smo uspeli da uđemo u egal i onda da završimo taj set u našu korist. Na kraju sam jako zadovoljan sa pobedom 3-0. Mislim da je ekipa Niša sigurno jedna od ekipa koja će biti u vrhu tabele. Imaju dosta iskusnu ekipu i ja im želim sve najbolje i puno sreće u predstojećim mečevima. Prva dva seta smo parirali dosta dobro. Prvi set smo stalno stizali i uspeli do kraja da stignemo i da se borimo do kraja seta. Vojvodina je bila dosta dobra i malo bolja u tom prvom delu igre, ali mi smo odgovarali i držali neki nivo igre i borili se. Ono zabrinjavajuće za mene je taj drugi set gde smo opet ostajali u igri i borili se i posle jednog našeg preokreta i vođstva krajem seta od 21-19 tu dolazi do nekih nepotrebnih grešaka gde smo izdržali prijem, ali smo direktno ispucali par lopti u aut. Novosadski odbojkaši su očekivali jači otpor Nišlija, ali su zadovoljni ubedljivom pobedom. Prebrodili su malu krizu koju su imali u drugom setu i na kraju na uverljiv način završili meč. Vrlo važna pobeda za moj tim. Jako je bitno što smo u nekim teškim trenucima u prvom i drugom setu odigrali vrlo skoncentrisano i pokazali karakter. Ovaj meč ostavimo iza nas, već se okrećemo meču u ligu i bitno je nastavimo niz pobeda. Posle drugog kola Vojvodina NS Seme je u Superligi ostvarila maksimalan učinak. Obe utakmice Novosadjani su odigrali na svom terenu, a za desetak dana očekuje ih prvo gostovanje i to u ligu.